aktivnost i sport, jasno istakla da se blagostanje i zdravlje čoveka može direktno poboljšati putem fizičkih aktivnosti i sportom. Obezbeđuje fenomenom zdravlja u jednom društvu i to mnogo dublje nego što bi se moglo na prvi pogled i naslutiti. Tražeći načine da unapredi zdravlje... Nažalost, svedoci smo da gojaznost i fizička neaktivnost predstavljaju jedan od najznačajnijih faktora rizika. Profesor dr. Violeta Rašković-Talović, dekan Fakulteta za međunarodnu politiku i bezbednost u okviru Univerziteta Union Tesla je domaćin ove naučno-stručne konferencije Zdravlje i bezbednost. Okupili ste ovde značajne imena naše nauke, sporta, a sve u cilju jedne, da kažem, duboke poruke koliko je zdravlje i bezbednost u vezi. I kažete mi, molim vas, cilj ove konferencije je, pretpostavljam da već ste osmislili šta je i u budućem, da li će ga biti. Zahvaljujem večernjim novostima, to je kuća prema kojoj gajim posebna pijetet, zato što sam veliki deo svog života provela upravo u večernjim novostima i u tom smislu želim pre svega veliku zahvalnost mojim dragim kolegama koji su, podržavajući ovu akciju Univerziteta Unije Nikola Tesla i Fakulteta za međunarodnu politiku i bezbednost, koju zajedno sa organizacijom i udruženjem Živimo zdravije sprovodimo, zapravo dali jedan potpuno drugačiji obraz ili drugačije svetlo na jedan od strateški važnih nacionalnih pitanja, to je pitanje upravo zdravlja i bezbednosti. Današnja konferencija prvi je korak u sagledavanju izuzetno važne odgovornosti koju bi država i svi aktuelni učesnici, ne samo i kroz institucije sistema, već i kroz svoje pojedinačne korake i utiske trebali da sprovedu kako bismo ovo važno državno, nacionalno, strateško i iznad svega ljudsko i bezbednostno pitanje doveli na jedan još viši nivo. Saradnja koju imamo sa udruženjem Živimo zdravije od prevashodne važnosti i značaja, zato što mi možemo da ponudimo tu vrstu akademske ekspertize, onome što nam oni nude kao konkretne savete i preporuke, i u tom smislu smatram da je ovaj projekat od izuzetnog državnog značaja, jer će objedinjujući različite aspekte kroz institucije sistema moći da promoviše ideju od koje će pre svega mladost Srbije imati svoje benefite. Zdravlje je najvažniji element svakog društva i ukoliko budemo ulagali u zdraviju mladost, imat ćemo zdraviju budućnost. Prepun amfiteatar fakulteta, odnosno univerziteta, dokazuje da su i mladi ljudi i vaše kolege zainteresovani za ovu temu. Je li to svojevrsna poruka i potvrda ovog okupljanja? Da, meni je drago što se posle izuzetno teške situacije u kojoj nas je sve uvukla pandemija koronavirusa, sada konačno otvaramo ka zdravim i svetlim temama, a svakako jedna od njih jeste budućnost i bezbednost, koja je pre svega prevashodni cilj svake ozbiljne i odgovorne države, a država Srbija svakako to jeste. U tom smislu sigurna sam da će i naš Univerzitet Union Nikola Tesla i Fakultet za međunarodnu politiku i bezbednost kao inicijator ove ideje učiniti značajne korake i unaprediti svest ljudi o potrebnosti unapređenja zdravlja ne samo u sektoru bezbednosti, već i u svim ostalim aspektima života našeg društva i naše Srbije. Gospodin Bratislav Bata Đorđević, predsednik i osnivač, jedan od osnivača udruženja Živimo zdravije. Kakva je poruka u naslovu ovo udruženje koje okuplja divne ljude, entuzijaste koji popularišu sport kao jedan od segmenata zdravlja? Pa evo, upravo mi jesmo udruženje koje ne populariše samo sport. Mi popularišemo fizičku aktivnost, mi popularišemo pravilnu ishranu i popularišemo duhovnost. Šta znači to? Fizička aktivnost je mnogo širi pojam od sporta. Sport je u fizičkoj aktivnosti jedan sastavni deo, kao i rekreacija. I iz tih razloga smo želeli da kompletiramo jedan program koji će tom našoj naciji, kompletnoj našoj populaciji,
reći da je došlo vreme da upravo svaki član treba da bude učesnik u nekoj od fizičkih aktivnosti. Apelovali ste da ova divna akcija, ova divna i plemenita misija treba da uključi sve i svakoga. Naročito ste apelovali na pomoć države i sinergiju sa državom. U svakom slučaju ovo ne može da se uradi bez države. Iz prostog razloga što je država uradila strahovito mnogo za sve ovo o čemu mi sada pričamo, naročito za sport i naročito za rekreativnu aktivnost i sve ostalo, ali ovo sve iziskuje jedan mnogo širi pristup u kome će država zajedno sa svim svojim ministarstvima, odnosno mnogim svojim ministarstvima, da ima obavezu da se uključi da bi ova nacija za 2, 3, 4 godine smanjila smrtnost, čak i do 50-60%, to će se čuti u predavanjima, i na taj način poboljšala i kvalitet života i automatski dovela celu naciju do toga da svojim kretanjima i svojim znanjem upravo da treba da učestvuju u razvoju svoga sebe i svojih porodica, dođu dotle da budu potrebni ovoj naciji. Pratila sam vaše izlaganje i zapisala sam jednu rečenicu. Da smo se malo razmazili, da mi ima potrebe da čekamo hale, sportske terene i ostalo, naša priroda ima takve mogućnosti da možemo početi i na da kažem, eto, na travi, u prirodi. Pa znate šta, mi kada ne odradimo neku aktivnost ili kada ne želimo nešto da uradimo, onda kažemo nemamo uslove. Mi imamo fantastično uslove, Srbija je najbogatija zemlja po svim mogućim uslovima. Jer sve ovo o čemu mi pričamo možete cele godine da upražnjavate na otvorenom prostoru. Znači, ne sme da nas puta ni kiša, ni sneg, ni loše vreme. Svakoga dana čovek može da upražnjava jedno najobičnije kretanje, najobičniju šetnju, jedno najobičnije hodanje, možda malo trčanje i tako dalje, i eto mu fizičke aktivnosti. Naravno, sve to mora da bude dozirano, sve to mora da bude pod paskom medicinskih stručnjaka, iz tih razloga moramo da se orijentišemo ka preventivnim centrima pri svakim domovima zdravlja, to je nešto što bi bilo novina, i da svako praktično, svaki zdrav čovek od početka svoga bitisanja, jel, bude učesnik u realizaciji programa vođenja medicinskih stručnjaka, vođenja svoga dela učestvovanja u fizičkoj aktivnosti. Sportska i sveukupna javnost Srbije i šire poznaje vas kao Bratislava Baltu Đorđevića, ali kao oca slavnog takođe Saleta Đorđevića. Pa dobro, šta Saša. Radi Sale? Dobro, Saša je moj sin, on je momentalno u Bolonji, odmara, s obzirom da nije produžio ugovor sa Bolonjom, sa Virtusom, i to je to. Očekujemo li ga ovde na prostorima Srbije u nekoj novoj aktivnosti? Pa slušajte, on je uvek aktivan, na svim prostorima gde je uvek aktivan. Da li je to neki kamp, da li je to neko predavanje, da li je trenažni proces i tako dalje, uvek je aktivan. Kako je on počeo? Mogu li neki novi klinci da preuzmu model? Novi klinci moraju da budu uključeni u organizovanu aktivnost. To je jako važno, jako bitno. Organizovana aktivnost mora da bude od samog rođenja pa nadalje, jer kako pedijatri prate naše novorođenu decu, tako mora i doktori da nastave upravo da pomažu u razvijanju svakoga živog organizma, odnosno svakog našeg člana naše populacije do kraja života. Evo, ja 70 godina sam u rekreaciji, sportu, fizičkoj aktivnosti i tako dalje, sada sam veoma aktivan u kretanju, to tako kažem, u šetnjama i svima. Vaš nastup je u okviru stručne konferencije Zdravlje i bezbednost, koju organizuje Fakultet za međunarodnu politiku i bezbednost u okviru Univerziteta Union Tesla. Kažite mi, molim vas, koliko je značajno da imamo ovakvih konferencija? Ova konferencija je, da kažem, prva u nizu. Mi se spremamo zajedno sa fakultetom, eto, mogu da najavim, tek krajem godine da jedan međunarodni kongres na ovu temu organizujemo. Iz prostog razloga što je ovo nešto što niko ne upražnjava. Iz kog razloga? Svi smo se orijentisali samo ka radu, svi smo se orijentisali samo sa kućnom bitisanju, pogotovo moja populacija, to je osobe trećega doba,
svi su u svojim stanovima, vi nemate ljude koji slobodno izlaze, kreću se i tako dalje. Mi moramo da se oslobodimo od straha, moramo da shvatimo da je, da je pandemija, kao svaka druga pandemija, naravno, nažalost, nosi živote, ali svi ostali moraju da održavaju nešto što se zove kretanje i samokretanje.